U glavnoj borbi večeri gledat ćemo opravdano najveći MMA potencijal koji Srbija trenutno ima. Bez respekta staje na put Stamenu Mađaru u pobedičkom zaletu. U crvenom uglu dolazi iz Mađarske klub Zala Egerseg, trener Robert Sarkozy. Dame i gospodo, pozdravite Benjamina Molnara! Došli smo do glavnog meča večeri. Benjamin Molnar, upravo ga vidite, je borac iz Mađarske koji je dugo na MMA sceni. 2013. čak osvojio i pojas nemačke VMC organizacije, pobediši ruskog borca u finalu. Nakon toga je imao dva izuzetno dobra meča sa Adamom Borčićem, koji upravo sad ima 8 pobjeda u Bellator organizaciji. Borić. Da, 8 pobjeda u Bellator organizaciji, treći na listi izazivača za šampionski pojas u drugoj poredu najvećoj svetskoj organizaciji Bellator. U prvom meču je diskvalifikovan bio Molnar zbog slema koji je uradio, što znači da ima izuzetno veliku fizičku snagu. Napakovo mu je armbar tada bio njegov protivnik, on ga je podigo i udario ga je o pod, tada i diskvalifikovan u četvrtoj rundi. Nakon toga je imao poraz u revanšu i posle toga ga nije bilo jedno vreme i sada ima 4 vezane pobede. Ono što ne znaju ljudi, a to je da kao i Miljan, Benjamin je šampion Mađarske u rvanju. Tako da, gledao sam, jako čvrst borac, bit će jako velik ispit za Miljana. Dame i gospodo, a sada premijerno, THC Familija i pesma Srce šampiona! Večeras ovdje me čuje! Ha! Slušaj se! Idem! Život cijel se kloni, ulice i poruka. Fokusira, ne mogu da odlutam. Traži mir, u borbi sam odlutan. Sve među lavovima poštovan. Glava kada dišem duboko. Hrabar duh, zdravo zelo, trening uporno. Pravi put, rada sebi, nežno brutalno. Moj život, moja borba, glava uzdravno. Život u Gospodo,
Bušida Zdravkovića uz grupu THC, zaista veličanstveno, kako i dolikuje glavnom meču večeri MMA lige, drugo kolo. Miljan Zdravković, Sekutor Smederevo, Goran Ristić i Stevan Stevanović su njegovi treneri. Kao što smo čuli, definitivno najveći potencijal u ovom trenutku, neko koji ima zaista sjajnu amatersku karijeru. Osvojio je mnogo turnira. Mislio da je potencijal uz njega. Uz Miljana se u prošlom kolu i Nišlija Jovan pokazao kao perspektivan mladić, tako da imamo Maka Svarno koji će nas predstavljati u najboljem svetlu na kraju godine na Brave FC-u. Sudijska komisija Bodovi sudija Igor Milović, Nenad Kojić, David Jovan Milatović, sudija u oktagonu Aleksandar Radosavljević, glavni sponsor zaslužan za večerašnji event, opština Stara Pazova. A sada, trenutak koji su fanovi MMA sporta s nestrpljenjem čekali, uživo na televiziji Arena Fight. U crvenom uglu dolazi iz Mađarske sa jakom bazom vrvanju slobodnim stilom. U pobedničkom naletu četiri vezane profesionalne pobede. Visok 169 cm, težak 60,4 kg. Predstavlja klub Zala Egerzaj. Dame i gospodo, pozdravite Benjamin Malne! Njegov protivnik u plavom uglu, nakon izvjetnog nastupa na premijeri MMA lige, nastavlja profesionalnu karijeru u najbržem rastućem sportu na svijetu. Visok 170 cm, težak 60,2 kg, predstavlja klub Sekutor Smederevo. Dame i gospodo, Miljan Bušida Zdravković! Miljan Bušida Zdravković. Miljan deluje nabrijano, ali s druge strane Benjamin deluje... 32 godine, Molnar 10 godina stariji od Miljana Zdravkovića, kilaža, da kažemo, skoro identiča, 200 grama je bio teži Molnar na merenju, visina 1 cm prednosti za Zdravkovića, raspon ruku 5 cm prednosti, vidjet ćemo kako će to izgledati. Inače, Miljan Zdravković je ostvario neverovatne rezultate kao amater, osvojio sve što može da se osvoji, sada je ušao u profi scenu, ima preko puta sebe odličnog mađarskog borca, šampiona u rvanju, koji ima i pojas nemačke profi organizacije, koji se borio u dva meča sa sada jednim od najboljih svetskih boraca, trećim izazivačem u Bellatoru. I Miljan je šampion isto u slobodnom stilu u Srbiji. Ovo će biti zanimljiv meč. Miljan preuzima centar i trebao bi odmah da preuzme. Mislim da ima prenos u stand-upu, ali mislim da će ga juriti Molnar da skrati distancu. Evo, kao što vidimo, cima dole. Mislim da Miljan ima dosta prednosti u stand-upu. Evo, dobar levi kroše, ali čvrst je Molnar, lako to prima. Evo, očekujem samo kad će skratiti distancu. Sada middle kick od strane Molnara. Molnar, vidimo crvenu traku na rukavicama, Zdravković, beli šorci, plava. Dobar je dobio sad udarac. Miljan, dobar middle kick Miljana. Sviđa mi se što Miljan kontroliše. Dobro ga je pogodio sada, iako je on signalizirao kao da ga je ubao u oko, ali to je bio čist direkt u oko. Odlično ga je pogodio levim Miljan. Super je što je preuzeo ovaj centar oktagona i bukvalno vodi borbu i svoj stil je nametnuo od početka. Mislim da u narednom periodu, ako krene da ga pogađa još Miljan, da će skratiti Benjamin urvanje. Evo, opet ga je pogodio tim levim. Evo, skraćuje distancu, ulazi u urvanje.
ovde možemo napraviti problem, jer Molnar je stariji 10 godina i šampion je isto rvanja kao i naš Miljan, ali mislim da fizički je možda malo jači Molnar. Vidjet ćemo sad. Da kažemo, Miljan Zraković ima dve titule u rvanju, dva puta je bio šampion Srbije u rvanju slobodnim stilom, kao i njegov protivnik koji je šampion Mađarske u rvanju, tako da u tom segmentu očekujemo da će Zdravković uspeti da uštopuje ove agresivne napade Molnara. Dobro ga za sada, odlično ga kontroliše Molnar na žici. Ne može sad Zdravko, Miljan trenutno da izađe, dobro je koleno sad, treba bi da beži od žice, ovo je u stvari borba koja Molnaru odgovara. Treba bi da uvuče sad desnu ruku, evo izašao je. I treba sad da nametne odmah tempo jak, jer se ovde ljudi troše mnogo u rvanju. Evo ulazi odličan sad double leg. Dobra odbrana Zdravkovića. Sada je on uspeo da pritisne u žicu Molnara. Evo sada ga on kontroliše. Dobar pritisak od strane Zdravkovića. Da, evo pokušao da izađe Molnar sada. Ako se razvoje, trebao bi da nastavi s udaranjem. Miljan, evo, pokušao da izvuče ruku. Odlično, za sada kontroliše. Pokušao je taj klinč da uvati da da koleno. E, odličan! Lakat! Lakat! Ali... Izvlači se, odlično! Kakva tranzicija Zdravkovića! Odličan skrembl Miljana. Dobar middle kick sad. I treba sad da nastavi odmah da ga kažnjava Miljan. Što i radi. Jer pri ovim tranzicijama rvačkim se najviše troši energija. Evo vidimo da su mu već spori udar. Odlično je potonuo, ali opet sklanja glavu Miljan. Odlično brani. Single leg koji je napao sada Benjamin Molnar. Dobri stabilizator i da kažemo, dobro je postavljen sada naš Zdravković. Teško ga je baciti iz ove situacije, potrebno da ga je povuče ka sebi i okrene Molnar. Treba bi da se skloni, tako je, odlično je ovo radio Miljan. I treba odmah sad da nastavi stand-up da radi, da iscimava baš to. Odličan opet, ovo je treći ili četvrti kik. Opet još jedan. Sada uzvraća Molnar middle kick. Evo, niže su ruke, možda bi trebao da prebaci neki kik u glavu, pošto je navikao, evo, sklanja noge. Odličan desni sad promenio je gard Miljan. Direkti Miljana lako prolaze, vidimo već i krvarenje iz nosa mađarskog borca. Mislim da će opet pokušati da skrati distancu, evo baš to, ali prozro to Miljan. Evo sad mislim da Miljan hoće čak da plasira i lakat, jer ovaj Molnar diže visok dupli deku. Prošao je opet levi direkt Zdravkovića. Evo ovako, ovako odličan. Odličan high kick. I još jedan direkt, izlazak u stranu i opet high kick. Evo, zove ga Miljan na borbu sada. Odličan calf kick, da. Calf kick više, list je pogodio Zdravković. Preuze inicijativu sad, tačno ono što sam i očekivao. Evo još jedan put dobar udarac Zdravkovića. Molnar definitivno prelazuje. Dobro koleno na kraju. Videli smo odličnu reakciju sudije Aleksandra Zdravkovića, pardon, Radosavljevića, koji je zaustavio Miljana Zdravkovića u napadu. Odlično ovo radio, ovo sam i očekivao, baš ovakvu borbu, da će prva tri minuta baš biti teško, mnogo rvanja, i ako Miljan uspe da zaustavi rvanje Molnara, da će ga pregaziti u stand-upu, što smo i videli kako je odmicalo vreme, Miljan je krenuo i sve više pogađao Molnara. Najvažniji trenutak, da kažemo, prve runde su... Ovaj skrembl, da. Tako je, ovaj moment je definitivno najvažniji, to je moment kada je uspeo da se izvuče Miljan Zdravković iz rvačke zamke Benjamina Molnara i onda je preuzeo inicijativu, počeo je sa dugačke distance da pogađa prvo prednjim direktom, a onda je ubacio i kikove. Za sada možemo reći Miljan Zdravković odličan. Prva runda sigurna Miljanu. Opet ćemo očekivati nalet i dosta rvanja u prva dva minuta i baš tu očekujem da kad odbrani, ako uspe Miljan da odbrani, očekujem da krajem druge sam i pikovo Miljana da će pobediti. Luna Belić, inače fitness instruktorka, ovde u ulozi
da kažemo Octagon, ne možemo ring Octagon, da koristimo Octagon Girls. Evo čujemo iz ugla, bit će jak 30 sekundi, što i jeste. Mislim da će sada Molnar dati sve u prva dva minuta, ali Miljan... Udarac u telo, dakle, verovatno očekujemo opet sličnu taktiku. Udarci u telo, onda visoki high kick Zdravkovića. Lepo se i kreće, trenirao sam s Miljanom. Evo, pokušava da uđe Molnar, ali opet ga zaustavlja. Mnogo je bolje u stand-upu Miljan i treba toga. Calf kick ponovo sada Miljana Zdravkovića. Sad bi možda bilo dobro da isfejkuje tu nogu i da uleti ručnom tehnikom nekom. Brz direkt, ali ne prolazi. Odličan sada udarac, izbacio ga iz balansa. Dobar tajming Zdravković i ponovo to sad radi. Oštećuje prednju nogu u Molnaru. Još jedan calf kick, ovo već sada se akumulira po levoj nozi Molnara. Treba bi desnom da pokuša, spušta levu kad uleće, kad hoće kroše da baci Molnar. Evo opet Molnara, ja mislim da je ovo poslednji pokušaj ozbiljniji Molnara da svuče Miljana dole. Nema mnogo izbora u stand-upu, definitivno dominira Miljan Zdravković. Evo pokušava baš, grčko-rimski ga je na silu bacio. Koliko je snažan Benjamin Molnar. Sada je važno da... Evo pokušava da uzme leđa. Zdravković se izvuče iz ove pozicije. Uspeo je Miljan da odbrani taj rear naked choke. Uspeo je da ustane. Odlično koristi žicu i izaći će od... Još jedna pobjeda. Mora da se pazi lakta sada. E sad mora Miljan da preuzme opet. Sad je trenutak za napad. Uf, dobio je sad levi. Kroše Miljan i to izgleda ga je dobro pogodio. Uf, sada još jedan udarac. Uf, još jedan levi, desni, još jedan levi. Osetio je Molnar priliku. Ali izašao je, dobro je što je se sklonio Miljan iz sa žice i okružio skoro. Evo, sada je on krenuo u takedown. Odličan double leg. Taman kada je Molnar zaboravio na rvanje, Miljan je odličan double leg uleteo. I tad ga je Molnar i počeo da ga pogađa gore, iskoristio je Zdravković rvanje svoje i pokazao da nije za džabe šampion Srbije u slobodnom stilu. Evo pokušaj sad svipa Molnara. Pritisak od strane Miljana Zdravkovića, ali drži ga u gardu Benjamin Molnar. Zatvoren gard mađarskog borca. Odličan sad desni. Dobro radi Miljan, u sredini je. Odlično i glava je ispod brade. Dobro to kontroliše. Ovako i teško završiti čoveka kada ste... Evo opet pokušaj sad tog svipa. Ustao je sada Zdravković. Flower sweep pokušava sve vreme Molnar. Ali mu ne prolazi za sada. Evo, stavio je desnu nogu na kuk, pokušaće da odgurne Miljana i da ustane od žicu. Krenuo je da uhvati sada i nogu od Zdravkovića. Treba mi Miljan možda da mu gurne tu nogu i da preskoči u polu gard, ali evo, ide na pokušaj Kimure sada. Teško će tu uspeti. Mada, ja mislim da Miljan drži svoju ruku sa druge strane. Drži svoju ruku, ne može da izvuče sada polugu. Ali mislim da će Molnar sad pokušati da ga cimne na drugu stranu i da ga svipuje ako uspe. Evo pokušaj. Odlično, izvući će ruku. Dobro je, otišao je u krug Zdravković i spasio se od te Kimure. Sada pritisak Miljana Zdravkovića. Molnar ima čak i solidan, dobar parter. Vidimo, radio je u parteru, nije da je sa leđa loš kao većina rvača, da kažemo. Vraća ga opet. Ovo je neki butterfly guard. Sada već otvoren guard. Dobar pritisak Miljana, konstantno na njemu i onda i problem. Dobar lakat, dobar. Teško je odvojiti i skloniti Miljana sa sebe. Dobar sada, ali up kickovi Molnara. Mora da pazi na ove udarce Zdravković. 10 sekundi još do kraja druge runde. Opet
još jedna sigurna runda, mada imao je problema malo u stand-upu Miljan. Ali odlično se stašao, čim je osetio, ne znam, delovalo je da je bila blaga kriza, odmah je Zdravković preveo borbu u parter, sjajan takedown. Sada nas očekuje finalna treća runda, vrlo zanimljiv meč, to je ono što smo i znali kada smo čuli da će doći Benjamin Molnar. Još jedna runda je ostala, vidimo da je Molnar izuzetno fizički snažan, to je pokazao nekoliko puta, ali da kažemo da ovo što smo za sada videli trebalo bi da bude prednost za Miljana Bushido Zdravkovića. Dve runde za Miljana, ovim takedownom je osigurao ili ti bacanjem osigurao ovu rundu. Odlično, kad je uleteo u krizu, iskoristio svoje rvanje, došao do dobre pozicije i uzeo opet rundu. Kao što smo rekli, Molnar, tvrd orak, eto, nijotkud je izvukao udarce i kombinacijom ispogađao Miljana. Evo ga upkick, srećom su završili negde ispred brade. Očekuje nas treća runda odličnog meča i stvarno main event večeri, glavna borba večeri, zasluženo nosi epitet. Stvarno dva, da kažemo, jedan iskusan i tvrd borac, s druge strane jedan mladi, perspektivan, odlično uparavanje ljudi iz Saveza. Ovakav meč je trebao definitivno Miljanu Zdravkoviću. Ovo je meč koji će ga podići na sledeći nivo i ovakav meč mu treba. Finalna runda, opet dobar kalf kick, još jedan. Koliko je samo dobio ovi kalf kickova Molnar, svaka čast. Udarci po levoj nozi, po listu. Evo, opet ulazak. I single leg, u double leg, pa opet single leg. U koje, da, izvuče glavu, uspeo, odlično. I single leg je zakačio i bukvalno mu svipovo drugu nogu. Odlično ga je sad tehnički bacio, evo. Miljan opet dolazi u dominantnu poziciju. Opet tehnički lepo odrađeno, bez mnogo muke. Lepo je videti Miljana da dobija Molnara i u njegovom, da kažemo, segmentu. Iako je Miljan isto iz rvanja. Uf, nezgodna sad pozicija. Dobro, odlično je Miljan izvukao ruke. Mogao je da pokuša neki napad na neck rank. Ili ti na vrat, ali dobro si izvukao Miljana. Uvlači levu kuku, sada Molnar pokušeći da zbaci ili da okrene, da svipuje Miljana, ali odlično bazu, odlično je podigao noge Miljan, to je prva odbrana protiv Butterflya, da se podignete gore, da sklonite te kuke kukovima, da ode na jednu stranu, evo, sad će uspeti da dođe. Pokušava sada da napadne ruku. Opet Kimuru napada. Mada sad su uz žicu, mislim da će Miljanu biti lakše da izvuče ruku. Evo, uf, zavuko je, izvuko je sa strane skroz. Ouh, sad je situacija, jedino žica spašava, mada je ispružio je sada ruku, sada je u boljoj situaciji. Ispravljena Kimura. Ne sme da je savije opet, sad je skroz savio. Opasna je situacija. Uspeo da se izvuče Miljanu. Kako je ovo bilo sada opasno? Ovo je bilo napeto. Uspeo je Miljan da ispravi na kraju, da izvuče. Za malo. Eto, zašto kažemo, nemoj nikad da otpisujete nikog u MMA-u. Evo još jedno Molnar na korak od iznenađenja. Upravo sada smo na polovini finalne treće runde. Glavna borba večeri. Miljan za sada u prednosti sve tri runde, ali videli smo Molnar ide da završi Miljana, nije odustao ni jednog momenta, imao je dobar moment u drugoj rundi, imao je u trećoj rundi napad završnice, jako blizu je bilo, ali Miljan je uspeo. To se očekuje od talenata poput Miljana, da prevaziđe sve probleme u meču kao što je naišao protiv Molnara. Evo, pokušaj sad tog hip bumpa da možda i okrene Miljana, ali dobro je Miljan kontrolisao. Opet ga vraća u gard Molnar. Mislim da bi Miljan sad trebao možda i sigurnije da radi, da ne ulazi mnogo u rizik, jer je pobedio je meč samo ako se završi ovako njegovom kontrolom. To sad i radi Miljan Zdravković. Vidimo, svo vreme vrši pritisak.
na Benjamina Molnara, ali sudija sada smatra da je borba bila pasivna i potpuno je u pravu. Još minut i 30 sekundi do kraja meča. Opet calf kick od strane Zdravkovića. Evo, pokušava da uleti, ali iz tog uletanja izleteo sa krošeom i pogodio Miljana. Odličan middle kick Miljana. Opet dobar kick, low kick ili ti calf kick. Evo ga, ulazi opet Molnar u rvanje. Ovo je i očekivano da Molnar, da je Molnaru ovo taktika, znači žica i pokušaj bacanja, uspeo u drugoj rundi to da uradi, ali je se Miljan izvukao. Trebao bi sad i Molnar da rizikuje, da izađe iz ovog klinča i da se razmaše, i evo on gubi meč. Dobar pokušaj kolena. Sada se odbranio od ovog middle kicka Molnar, završio je na bloku. Ne treba sada ništa više da rizikuje Miljan Zdravković, evo, ali ipak on opet u double leg. Ide rušenje, da vidimo sada. Sada uvatio je sad front headlock, neki napad giljotine. Prošla je ruka, ali dobro je, na dobru stranu je izvukao glavu. Sada napad kolenom od strane Miljana Zdravkovića. Ostalo je još 15 sekundi, mislim da bi Miljan trebao da se kreće sada, da ne ulazi mnogo. Pogodak Miljana Zdravkovića, odličan direkt. Odličan meč, stvarno, završnica meča, ulazak u brol, bukvalno žele obojice da pokažu da nisu izašli iz meča. Kraj meča. Svaka čast momcima, odličan meč. Da kažemo, za nijansu svakoj rundi bio bolji Miljan i mislim da će odneti pobedu u ovom meču. Velika opasnost je bila na polovini treće runde, da, zaista sam se ja zabrinuo, bila je ta Kimura dosta dobro izvučena, ispravljena Kimura, to imamo, opet da kažemo, retko prilike da vidimo, što opet govori kako je dobro spremljen mađarski borac Benjamin Molnar, ali veština Miljana Zdravkovića, izvuko se iz te teške situacije, nakon toga videli smo jako dobro rvanje, a sada koji će uručiti medalje. Čekamo i dodelu, naravno, medalje za pobednika. Baš je ovo trebalo Miljanu, ovakav meč, čvrst meč. To mu je trebalo da bi napredovo dalje. MMA Savez opet je odradio dobar posao, pario ga s iskusnim borcem, a Miljan je našo rešenje, što je najbitnije kad si mlad borac, da uvek nađeš rešenje. Miljan je imao u par navrata, u drugoj rundi je bio ispogađan, uspeo da ga baci, u trećoj rundi je imao završnicu Molnar, uspeo da se izvuče. Mislim da će mu ovo mnogo značiti, ovakav meč. Dame i gospodo, je spreman da proglasi pobednika. Odlukom sudija pobedio je Miljan Bushido Zdravković! Pobeda Miljana Bushido Zdravkovića. Videli smo, bio je bolji u ovom meču. Njegov protivnik veoma motivisan da odnese pobedu u Beogradu. Došao je sa 4 vezane pobede. Krenuo je po petu, ali naišao je na našeg Miljana Zdravkovića iz člana kluba Sekutor Smederevo. Pokazuje zaista da je zasluženo i šampion u MMA-u i da je zasluženo šampion u rvanju slobodnim stilom. Definitivno je bio bolji u ovom meču. Imao je prilike, videli smo i u drugoj rundi i u trećoj rundi mađarski borac, ali prevazišao je to Miljan Zdravković i odneo je zasluženu pobedu. Odlično izdanje, radno Miljana. I pobednika. Evo sad ćemo moći da čujemo. Miljana Bushido Zdravkovića ovde. Da čujemo utiske. Pa, meč nije otišao kako sam se nadao. Očekivao sam završnicu, ali dobro, šta je tu je, protivnik je pokazao da je veoma čvrst i da to iskustvo koje piše u njegovoj biografiji nije za džabe. Miljan Bushido Zdravković! Pobeda Miljana Zdravkovića. Definitivno ni malo lak posao protiv Benjamina Molnara.
Limpe, šta da kažemo, MMA Liga, drugo kolo, uzavrela atmosfera u hali Park, tropska atmosfera u hali Staroj Pazovi. Vidimo i predsjednika MMA Saveza Srbije, Luku Nikolić, Teodora Pačić i Luna su također sjajno odradile svoj posao Octagon Girls sa pobednikom Miljanom Zdravkovićem, najlepši kadrovi. Naravno, mi očekujemo i intervju u backstage-u koji će Miljan da da našoj koleginici Katarini Stamatović. Ono što je veoma važno, to je da je Miljan imao veoma težak meč protiv ozbiljnog protivnika i da je izišao kao pobednik. Treba mu je ovaj meč, pričam sve vreme o tome, da bi napredovo trebati čvrst, jak meč. Mi smo ga štedeli, dobro se pokazao, sledeći korak je neko iznad ovog, malo jači meč. Znači, stvarno, nadamo se da će Miljan stvarno krajem godine izrasti u jednog iskusnog, mladog i perspektivnog borca. Apsolutno, videli smo da je dobro reagovao u kriznim situacijama. Ovakve krizne situacije su mu i bile potrebne na ovom nivou gde se on sada nalazi. To je ključ svega, tako se napreduje. To je ključ svega, jednostavno. Mi sada očekujemo intervju iz backstage-a. Katarina Stamatović će razgovarati sa Miljanom Bušidom Zdravkovićem i njegovim trenerom Goranom Ristićem. Dragi gledalci, videli ste fantastičan meč, preokreta milion. Miljan se odlično pokazao u ovom meču, iako je imao iskusnog i veoma dobrog borca. Miljane, videli smo fantastičan meč, zaista imao si vrlo dobar stand-up, fantastičan parter. Kaže mi nešto više o ovom meču sada što smo gledali. Pa kao što sam rekao u kavezu, nadao sam se drugom ishodu meča, ali šta je tu je. Borio sam se maksimalno, dao sve od sebe, protivnik je bio čvrst i pokazao je da nije slučajno ovde. Delovalo je kao da si želeo svake sekunde od prve runde da završiš što pre taj meč. Da li ti je to bila taktika da negde završiš u parteru ili nešto drugo? Kao što se kaže, nismo plaćeni na minutu ovde, tako da gledam što pre da završavam mečeve i da idem kući sa što manje povreda i posle kotina ozleda ožiljaka, tako da to je to. Treneru, kako ste zadovoljni ovim mečom? Pa mogu da kažem da sam veoma zadovoljan. Miljan je očekivao da će da završi meč. Ja sam bio prilično siguran da neće. Protivnik jeste stvarno bio čvrst i nije dobio mnogo završnica u karijeri, bar koliko smo mi gledali. Tako da zadovoljni smo što su oba borca izašli bez nekih ozbiljnih povreda. Za nas je ovo samo jedan korak, jedan stepenik, mi idemo dalje. Spremamo se za narednog protivnika. Hoću samo da iskoristim priliku da se zahvalim organizatorima ovog eventa, Luki Nikoliću, predsjedniku Saveza, što je organizovao ovo sve i što pruža priliku nama mladim boricima da se pokažemo u najboljem svetu. Hvala vam puno na razgovoru, čestitam još jednom na fantastičnom meču, kao što ste mogli da vidite. Sada idemo dalje, to je to bilo od nas.